Ovo je mesec kada mi sumiramo rezultate iz prošle godine i kao što ste rekli, nama je prošla godina bila jako uspešna s obzirom da smo imali mali broj pritužbi na naš rad i to je jedan od izuzetno niskih, mi smo imali u tog prošle godine dva predmeta samo kod drugostepenog organa koji je, gde je potvrđen naš rad, znači nismo imali nalog mera, nismo imali nešto da nismo odradili i uradili. Tako da, kažem, i na tu činjenicu smo izuzetno ponosni. Kada je u pitanju broj predmeta po voditelju slučaja, jako veliki broj predmeta, s obzirom da je i broj korisnika kako iz domena socijalne zaštite, tako i iz domena porodično-pravne zaštite povećan, tako da su voditelji slučaja u proseku imali oko 140 predmeta u toku godine koji su bili aktivni u radu i plus svaki voditelj slučaja je imao i dodatne zahteve koje mi svrstavamo u trenutne usluge i tu je bilo negde od 40 do 60 tih trenutnih, tako kažemo, usluga po voditelju slučaja. Međutim, oni se samo tako zovu, nisu trenutne u radu, nije trenutak u radu, nego zahteva jedan ozbiljan rad. S obzirom da se tu radi o prijavama, određenim prijavama koje su morale da se provere, da se otvori list praćenja, da se zovu stranke na razgovor i da se eventualno zatvori slučaj ili da se proceni da treba da se uputi nekoj drugoj instituciji. Tako da je veliki broj predmeta obeležio prošlu godinu, koji su, kažem, uspešno svi u roku završeni. Naravno, to je na naše zadovoljstvo i mislim da je na zadovoljstvo korisnika, s obzirom da nismo imali incidentnih situacija, nismo imali probleme sa ostalim stanovništvom u udaljenim selima, da nije moglo da se dođe do njih ili da nije moglo da im se pruži određeni vid pomoći i zaštite. Tu gde je, kažem, bilo problema da deca nisu želeli da brinu o svojim ostarelim roditeljima koji su ostali sami, morali smo interventno da smeštavamo ustanove socijalne zaštite, kažem, da ne bi došlo do smrzavanja ili nekog drugog oblika urušavanja zdravlja. Tako da smo imali, kažem, i tih par hitnih intervencija i zbog dobre saradnje sa institucijama, kolegama iz okruženja, mi smo stvarno na zadovoljstvo pre svega korisnika, pa onda i na naše zadovoljstvo i zadovoljstvo grada, nismo imali nijednu tokom prošle godine incidentnu situaciju.